A moja Nevenka, Ajde, loži vatru. Snima on. Iđi, ale to je televiziju. To televiziju. A sniji, loži vatru. Bastane, glednice. Namislio sam samo. Šta sad snimaš? To s mobitelom. A djavla, to je tavna. Tavno. U jednom kiglu. Lijevo učeš? Ja ću školu. A? Uđeo. Nećeš biti šta ti mogu. Nije bude ti dje. Ostaješ ti ovdje? Nije, ne vozim. A? Ostaješ ti ovdje? Nije, iđemo čovjeku, kaži. Ko će ostati? Došli smo. Podivljilo sve. Zašto? A kako će ostati? Kako? Ja sutra idem čak. U Pločaku radu. A gdje si ti dole? A radim dole. A dole u Pločaku? A kako će? Ti ako ćemo doći, neka dođe, po drugi. A gdje je rođak? Rajć ovi... Mali... On je rođak? U Pločaku? Gdje? Pa pogledajte, on je iz nevesta. Iz nevesta, Rajć, mali Ante. Od Vinka. Dole ti on ima drobilice, ima kamione, bagere. Ima sve. Eto do šala, evo ovdje mu je sve, pa nek dođe, ko će treba veći nek dođe. On je 300 litara ima, ovo je od 200. A, ne moramo kuvati, od 4 može kuvati. Ja viš, ovo je 5. Od ovdje do 3,5 onda mogu kuvati, to će kuvati. Ima ja 2,17 samo treba skinuti. Plaćavnici ima. Šta nije rekao koji hoće? Ko će vozi traktor? Vozi traktor? Da. A, tamo će loži vatru, ajde. Ajde, Marko, kada stigao? Onda mora sve ovdje. Ako bude trebalo, da ih dođe. Nema problema. Šala, imaš ti gradir od rakije bude? Ima. Ajde, daj, molim. Od rakije nema, od vina ima. A nemaš rakije? Ima to vinka. Nemaš ti a jebe vidi. Enes ga hoće. A? Hoće ti vinku. A, daj za leci se. Ajde, žala snima. Šta je Jošpe? Nema radira. Enat vinko te hoće. Kupio sam puknuti. Čuješ li Enat vinko hoće? Hajde speno gore. Hajde speno za 5 minuta zmrza. Odi, Ante da resi. Ante ne hodi. Ajde. Ti Svarko ga ovdje, jel? Sad još nije.